Poučna priča o olovci. Majstor za izradu olovaka je, prije nego što će spustiti u kutiju, izdvojio jednu olovku. Postoji pet stvari koje bi trebalo da znaš, obratio joj se, pre nego što te pošaljem u svet. Dobro ih upamti i nemoj da ih zaboravljaš i postaćeš najbolja olovka kakva se može biti. Pod 1. Moći ćeš da uradiš mnoge velike stvari, ali samo ukoliko se predaš u nečije ruke. Pod 2. S vremena na vreme ćeš doživjeti bolna oštrenja, ali to ti je potrebno kako bi postala bolja olovka. Pod 3. Bićeš u mogućnosti da ispraviš mnoge greške koje bi mogla učiniti. Pod 4. Najvažniji deo tebe će uvek biti ono što je iznutra. Pod 5. Na svakoj površini na koju te prislone moraš ostaviti svoj trag. Bez obzira na tvoje stanje, moraš nastaviti da pišeš. Olovka je razumela i obećala je da će upamtiti, a potom je legla u kutiju, noseći u svome srcu smisao svog postojanja. Sada zameni mesto sa ovom olovkom. Zauvek upamti i nikad ne zaboravljaj i postaćeš najbolja osoba kakva se može biti. Pod 1. Bićeš u stanju da uradiš mnogi velike stvari, ali samo ako se predaš u Božije ruke i dozvoli svojim bližnjim da ti pristupe zbog mnogih darova koje si dobio. Pod 2. Osjetit ćeš bolna oštrenja s vremena na vreme, prolazeći kroz razne probleme u životu, ali ti je sve to potrebno kako bi postao bolja osoba. Pod 3. Bićeš u mogućnosti da ispraviš svaku grešku koju bi mogao da učiniš. Pod 4. Najvažniji deo tebe će uvek biti ono što je iznutra. Pod 5. Na svakom mestu po kojem budeš hodao, moraš ostaviti svoj trag. Bez obzira na situaciju, moraš nastaviti da ispunjavaš svoje obaveze. Neka te ova poučna priča o olovci ohrabri i ukaže na to kako si posebna osoba i da jedino ti sam možeš da doprineseš ispunjenju svrhe zbog koje si i poslat na ovaj svet. Nikad ne dozvoli sebi da se obeshrabriš, misleći da je tvoj život bez smisla i da se ne mogu praviti promene.